Danas je subota. Negde 10:30. Evo me ovde ispred stadiona. Krenuo sam da razgovaram sa Goranom Lazarevićem, da vas obavestim da su počeli treninzi pripreme fudbalera Radničkog, da vam kažem ko je došao, ko je otišao, koliko je dece uključeno u rad sa utisak na parkingu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, žućko ne, 7, 8, 9 automobila. Nekada ih je bilo mnogo više. Ono što vidim novo, jedino novo, to je da je posečeno jedno od dva velika stabla. Hotel, stadion i dalje isti potpuno. Idemo na glavni teren. Ovo je u kavezu. Vidi se da je košan i tu su oni stalci koji su kupljeni još kad su bili Čeda i Mito. Eno ih. Evo ga stadion. Isti stalci i ovde. Ovo su ceva valjda nova. Okolo sve isto. I ovde isto. Čuje se glas nekih ljudi, to su ovi ljudi koji dolaze na svaki trening. Evo, čuje ste. Nekada ih je bilo mnogo, sada nekoliko. I ovde se ništa nije promenilo. Ovo su golovi za ove klince. Ovo je bina za svečanosti. Evo ga ovo drvo što je posečeno. Ovo još stoji. Teren ne izgleda loše. Gore na pokrivenom delu još uvek tribine bez naslona. Rekli su da će projekat uskoro. Ovo tu stoji tako. Rekli su danas da će biti pretoplo. Zdravo. Zdravo. Vrućina? Pa jeste malo. Srećan rad.